Нет, у меня в городе есть там Майк. Ты никогда не ездила в Майк? Я вот не проверил у тебя. Почему речка Сумовича до Юзенці просто не на Майк? И туда младшему, пожалуйста. Почему так? У нас меня уже более продолжить. Еще надо будет, чтобы каталась на троллейбусе, знаешь, что автобус с двумя рогами. Троллейбус. Значит, люди, мы с сад испред, на плато мы на жичару идем, исполняем желю Фатиме, Яни и самому мне. Jer koliko god si puta bio na žičari, uvijek te želja vozi da ideš opet, opet i opet. Još ćete vidjeti svega, samo ostanite uz nas i pratite nas. Šta je ovo? Šta je Fatima? Vidi dole iza. Ne smijem. O, kako ono krasiva. Je lijepo. Wow. Evo te Sarajevo. Evo ona zgrada gdje smo bili, vidiš dole? Na liftu. Ljudi, meni je srce puno, vjerujte. Meni je srce puno. Pogledajte ovu ljepotu. Evo ide stup, sad će se ona malo... Sada švit. Jaja. Gledaj Potičević. Kako je vama, hajde? Oj. No što ovo je? Ima izaći, jel? Da izađemo. Idemo. Šta je? Ovo je ružna svaka. Ovo vam je bolj. Ovo je stup. Idi. Gledaj ljepoti. Da. Da lijepo. Imamo dole pogled na vježnicu. A spuska nije piškom? Pješkom. Hoće se pješke ljudi spustiti, Jana. Oj Bože. Čovječ, kako je lijepo. Eno mi vidiš dole nas jedno. Eto. I kako se vama čini ovo, ajde. U mene duh zahvatilo, ja te dešat ne mogu. Ti hoćeš skoro skazati, u jedno vrijeme ti lijepo i... I strašno. I strašno, a tebi? Isto. Isto. U jedno vrijeme prelijepo, stvarno gleda toga sve, a u drugom malo strah. Evo, smijemo ustat, ne smijemo. Nemoj se, pažu ustat. Ne daju mi ljudi ustat. Onaj... Mene je danas bilo perfektno. Ovo je početak, jel, dana. Šta će se još svega izdešavati, šta ćete vi još svega gledati. Biće tu neki snimaka koji vam nećemo odmah otkriti, nego ćemo vas držati kao malo u neizvjesnosti, da se vi nadate tome, ali ćemo mi ispoštovati i dobit ćete nove snimke. Znači, ljudi, ko nije bio i ko je bio bujrum u Sarajevo, bujrum na žičaru, uđete u Sarajevo, izađete na Trebeviću. Pogled imate, znači... Kad dođete, sami se uvjerite, jer ovo se ne može opisati riječima. Nemoj. O, mislim da se sad uz tebe ovako oslobodite si mi. A ti kaže mi što? Eno, ovdje imamo kulu neku.
vidiš tamo, dvorac. To je čovjek kad osnije harem žena, onda ću tamo otići. Da, konečno. Ja. Da. Gledaj kako lijepo. Gdje ovo je rane? U mnje nijetu je ovo. Evo, evo, evo. Mama draga, šta je ovo? Ja, ljudi, što je ovo ovako? Ja ne znam što je, Jana je bila hrabra. Rekla je da će sa mnom ići u smrt, da vidite, boji se žičari. Hršo. Znači, nisi više. Evo, nije me strah ustavljala, ona me isprepadala. O to što će mi strah, vidiš? Eno vidimo tamo, je li ono Koševski stadion, ja mislim. Jest, Koševo. Gdje? Stadion. Mhm. Šta ono, futbal igra. Ovdje igra Ukrajina, Bosna, znači. Ićeš ovdje. Znači, ovdje ćemo doći gledat. Dvoglede uzvijeti, prati. Mhm. Ja sam vas tu protim, kad će nas opet zavijat. Jaj, kako je ljudi, dobro. Predobro. Eto, prosto, valdjeća. Lijepo baš. Znači, hvala Hype televiziji još jednom Dušice ovim putem. Znači, sa žičare iz kabine imaš veliki poljubac od mene i vidimo se sutra. Zajedno jedemo, zajedno pijemo. Jedva čekam ti ponovo vidim, hvala ti puno. Veliki pozdrav ide za Sašu Mirkovića koji je sjetio i moje djece, jel, u ovom svemu, u svim obavezama, on je sjetio i moje djece. Hvala puno, hvala od srca. Pratite nas, još gledajte nas za više informacija, za više videa, samo ostanite uz nas. Lijepo, Krisio. Lijepo. Da. Šta bo nestade struje, stali? Nijed, nije stali, te što? Ako nestane struje, onda moramo noć tu je spavat. No, znači da budemo spavat. Budemo spavat. No, a što je djelat? Gdje dođe Pionirska dolina? Pionirska dolina dolu Sarajevu dođe, vidiš kako je lijepo. Ja nisam iz Sarajeva, tako da ne znam sad da ti objasnim gdje dođe. A Zetra? I to isto dolu, prolazili smo. S autom i rekao sam ti ovdje Zetra. Aha, to je to. I sve si vidjela. Jo, gledaj pogleda, vidi pogleda. Vidi pred Zagore kako ono baš... Ja. U mene prosto nije slovo. Vidi, on pukla sajla, ja rao. V smisli ona me. Pukla, ona ničego tam ne pukla, čo te vod eto vode? Jo. Evo, sad će nas opet malo zavljati. Evo stuba, evo stuba. Aj, mama draga, šta je ovo? Dobro je prošla. Kako se osjećate? Vidi ona tamo, no. U mene, понимаешь, нет слов. Я просто, у меня столько восторга, такая красота. Это без текста. Вообще просто не могу, ну, тебе объяснить моё чувство сейчас. Ну да, сними там и она кока. Такое, понимаешь, как будто вот, ну, просто, ну, без слов. Не могу выразить словами. Знаешь, что я проблема? Вот, что не види вишница. Очень, да, вот это вот проблема. Не видимо вишница, то е мало. Али буквально видишь, кое су куче, са се види. Реком, все една на другу, ако но... А није... Баш много има, нисам никад в животу више куча видела. Значи... Ето, сад си видела. Прелепо. Сад је сам. Мы вот сегодня здесь вот, сейчас катаемся, как говорится. Но ты обязательно еще привезешь потом покататься на сцене. Да, дожди, молодец. Когда Сузана дожди, у нее еще будет сюрприз у вас. Да. Мы не сможем ее речь, что я само идем в Сарайево, и он ее доведем ту. И... Ну так она, ай, посмотрит. Так вот. Телефон и увидит, что мы с тобой катались здесь. Я спрятаю и поджал. Da. Viš, sve priroda, sve prirodno. Ja. Znaš koliko ljudi za vikend, za praznik izađe na Trbević, samo da bi svježi vazduh uzeli u sebe. Vidiš dol kako je tmurno, već polako ono, što zato što je zagađeno, što puno auta ima, gore je sama priroda, baš. Perfektno je stavljeno. U tebe ne zalaževaju tuše?
mora, to je pritisak, nisko, visoko, sam malo ono, isto u avionu, vidimo. Mm-hmm. Prelijepo ljude. Očin. I on samolijot leti. Dva. Mm-hmm. A kak se kaže samolijot na bosanski? Ну, авион. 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 Ну, хотела сказать геликоптер. Только у вас вертолет. Да. Ух ты. Это сейчас он развернется. Кочи. Ага. То и то. Ага. Чечем салют. Ljudi, mi smo došli na Trepević, nalazimo se na samom vrhu Trepevića, znači Olimpijskoj planini. Ovo je kabina, znači, koja je se koristila na olimpijadi. Pogledajte tu ljepotu. Ja bi se čak volio u njoj voziti nego u ovoj novoj. Imamo još za vidjeti ovdje, pošto je Olimpijska planina, bob stazu. Malo ćemo prošetati da vidite tu prirodu i taj pogled sa vrha Trepevića. Ovo je nešto što se ne može opisati riječima. Dođete, uvjerite se, vidite, probate i vjerujte mi, rećete da sam bio u pravu 1000000%. Ovo je nešto što će meni ostati u sjećanju cijeli život moj. Nizak ljudi, ovaj ram, ne vidim ništa, ovdje mi dođe u oči. Treba vam se popijet ovako ovdje. Nemojte da rati. Sad vidim, vidi kako je. Ovo je Sarajevo, Jana. Naš. Može znaš. Je lijepo. Da. Ajde, reci. Očin kresiva. Ovaj ram sam trebaju spustiti. Evo vidi da ne vidim Sarajevo. Dođi vam. Vidim sam brda. E sad vidim. Jes lijepo ljudi moji. Vidiš. Ljudi, Boži žene moje, mora to ovdje dođe, vidi da vam. Čovječe, drag. Jel osjetiš, Jana, dođi van. Idi sutra. Jel osjetiš težinu vazduha na ovoj planini? Mm-hmm. Punim plućima, baš vidiš je čovjek. Ja. Gde mi recite, jeste vi happy danas? Konečno. Koliko ste happy? Mnogo. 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 Ljudi moji, ovo je nešto... Perfektno, perfektno. Perfekcija živa, znači. Od svega u Sarajevu što sam vidio, a dolazio sam u Sarajevo više puta, ovo je mjesto koje uvijek poželim da ponovo dođem. Da. Znači, ovo je to mjesto koje me privlači, koje me vozi. Ja sam samo Jani rekao i Fatimi, kad odijete jednu na žičaru, bit će straha, ali ćeš drugi put sama ti doći meni reći, kad ćemo mi opet na žičaru? Znači, evo vidite. Već pita kad ćemo, znači žičaru imaš opet sutra. Ljudi moji, znači, samo ostanite uz nas, pratite Hype TV, pratite Medna Karića. Donijećemo vam onu realnost, kako mi zapravo živimo. Kako se ponašamo kad imamo pristup puno ljudi, kad hoće ljudi da se slikaju sa nama. Kakvo je naše ponašanje, kakav je naš odnos sa publikom koja nas voli. Znači, uvjerit ćete se sve u to. Mi vas isto volimo, puno pozdravljamo. Šta vi imate za reći? Ja hoću tebe skazati što ja vljubljena. Zaljubljena? U mene? Тебя это 100%, а я тебе говорю, вот это не знаю. А у жичару 50%. Ну? Ты? Putra 100%, no žičaru isto 100%. Znači ona se dvomi između mene i žičare. Memo. Pa ja sam dobro memo. Ona je, pričat ću vas memo, šta je to on tebi radio, pa ti 100% stavila i mene i žičaru. Jo. Viš šta, sad idemo na jednu kafu, znači na Vidikovac restoran koji radi.
perfektan pogled imate i ozgovor, znači malo jednostavno da se opustimo. Ostanite uz nas, pratite nas, donijet ćemo vam još mnogo lijepog sadržaja. To je to. Idem. Pozdrav veliki ljudi, evo mi smo u Sarajevu. Fatima, kako se osjećaš u Sarajevu danas? Lijepo, super. Lijepo, kako tebi Sarajevo izgleda, vidi lijepog dana? Sve lijepo, i sunce, dobar. I baš i sve. Jana, kako je tebi u Sarajevu? Krasivo je gorat, no još ovo vidim. Sad imamo da vam kažemo da vas danas očekuje mnogo, mnogo dobrog programa. Samo nas pratite, gledajte šta će se dešavati ovih dana, pošto smo duže vrijeme u Sarajevu. Budite tu uz nas, a mi ćemo vam dati ono najbolje. Sad trenutno vodim ove dvije ljepotice na profi šminkanja, ja idem na masažu, dvije djevojke me masiraju. Pozdrav veliki. Znači, danas kreće dan iz bajke. Dobar dan, kako ste? Je kapad, gde ste, devojke? Kako ste? A, kako je bilo jutro? Česi, šta ima? Ništa, idite, uživajte, ajde. Gde ste, ne znam, kako si? Zdravo. A, kako se osjećate? Kako? I su lepi dani? Stvarno. Sa šipom. Ne ima vreme. Jesi li mogla da zamisliš da ćeš nekada ići na tretman lica, da ćeš ići do kozmetički salon? Da? Čekaj, moram vam vedi da pitam, jesi ti bio nekad na masaži? Toliko si prošao? Mislim, na pravoj masaži. Ja sam, u Njemačkoj. Aha. Znači, ovaj drugi put. Znači, biti drugi put masaža. Posle idemo, znate da idemo na žičaru. Da. Koja je jedina žičara koja je napravljena, prva zapravo tog tipa. Jesi bila tu, nikada nisi bila? Nisam. Gde si, Jana? Dođi kod nas. Ajde, krenite. Jeste li spremni? Koliko ima da otiče? Da se osjećate lepo. Ajmo. Ajmo lagano. Hvala, to je više džentlune, tako ono sve. Ja sve hoću tebe da osvojima, ne mogu. Drago mi je dušica. Jeste li vi spremni da ove naše devojke da se malo opuste, da im bude... Imao je ovo kao kuće veliko. Mislim, ja znam, kad god ode žena bilo koji u kozmetički salon, osjeća se mnogo bolje. Zamislite prvi put u životu. Jel Medin je spreman za masažu? Jesam. Vidi kako ovdje čim uđeš, već je onako atmosfera ovako. Jel imaš ti lagano za masažu? Ja ću sutra doći. To je kolekcija za masažu. Da, žalim se. Znači, kolekcija mene masira. Da. I sad, ako uspiješ da je osvojiš... Ne, to je profesionalizam. Nemoj, to je devojke naše da se... Ne, on je rekao da traži treću ženu. Ako uspije... Znam. Onda ćemo četiti. Ne daju mu to treću. Ne daju. Možda dozvoli. Jeste ljubomorni sada zbog masaža? Masaž možda. Masaža može. Da. A treća ne. Nije. Ti malo jesi. Ajmo, spremni smo, mislim da možete da krenete. Jedno čekam da vidim kako će biti. Ajde. Jedva čekaš sada masažu. Jedva čekam, Boga me. Čekaj, kakav problem imaš? Boli me samo ovdje između plečki. To sam... Aha, uredio, valjda kad sam rezao drvama od toga. Dobro, možemo onda gornji dio. Masaža. Možete gore glavu, gore imate za odjeću. Sad ću se razbijem, što bi Jana rekla. Ruči, hajde. Ruči, Marko, hajde. Ja, jesi bila nekada u kozmetičkom salonu? Se zahvalimo, naravno, salonu Beauty Secrets i Beauty Studio koji nam je omogućio da vi budete danas ovde. Jeste li išla ranije na tretmane? Suda nije, a vše u Ukrajini bila. U Ukrajini jesi? Da. Da, ali ovde kako si došla? Nije bila ješće nikada. U Nemačkoj? Njemački tože nije bilo. Nisi bili, da. Ne. Šta kažeš, Fatina, tebi prvi put?
Sanja, kako ćete sve ići? Kako je bilo u šopingu? Super. Stvarno? Da. Jesi li pomagala jedna drugoj? Koja će šta? Bilo tak, što вот она хочет. Ага. Пускай выбирает то, что вот она хочет. Все je bilo što ona da. Hoće. Вот. И за тебя выбирала она стали. Понимаешь, да, точно так же. Ага. Если бы я помогала, что там может быть бы не понравилось? Понимаете? Сад не сразумела на краю. Я сразумела на краю. Может быть, вот просто хотелось так, чтобы она сама вот выбрала, что ей лепо. Ага. Вот. Я лепи ствари одобрала? Да. Jel menjate stvari? Da. Da, tako da ste mirale što ćete nositi. Patike, da, ne menjamo. Što ste se uzele, patike? Ne, farmerice. Ne menjamo tubar. Ja pa lepo, jel uživate u Sarajevu? Kako reaguju ljudi kada vas vide? Kako reaguju? To tako da reaguju. Možda foto. Jeste li pri... Stvarno, traži da se fotografišu. Da. Jeste li očekivali da će biti, da ćete biti baš toliko popularni u Sarajevu? Ja, šta ti kažu? Iskreno nisam očekivala ćemo tako u nas, ako se mnogi god makneš ljudi, možda slika. Koliko njih ti je tražilo, Kalja? Ja sam čula da svi živi gdje god da odete, svi se slikaju sa. Pa juče jedna desetak, stvarno što je prišlo i možemo slikati, možemo. Kako ti paše ta popularnost? Pa lijepa. Je lepo? Jes. Ja se okreću za vama? Jes, juče je bukvalno cijeli shopping, ja sam zanima. Stvarno. Da, jesi li mogla da sanjaš nekada da ćeš postati zvezda? Da ćeš ići u Sarajevo, da ćeš ići na ručak, da ćeš ići u kozmetički salon? Pa bukvalno kod djete kad sam bila, da. Već da neki peti, šesti razred, maštala sam o tome, ali mislila sam da neću nikad. Ali si onda digla ruke od tih želja? Jes. I sad na jednom ono, hvala salonu što je nas prihvatio, što je... Jedno čekaš. Jedno čekam. Jana, evo i ti si, živjela si u Ukrajini, u Nemačkoj, pa si došla ovde. Da li još te kada si odlazila iz Ukrajine, iz svega toga što se tamo desilo, da li si mogla da uopšte zamišljaš da će ti život krenuti nekim drugačijim tokom od kad si krenula s Elmedinom? Ja poняла vaš vopros. Нет, я никогда даже не думала, не размышляла. А, уште си могла да замислиш. Да. И какав је осећај бити препознатљив? Знаете, это как-то всё... Ново. Я могу да вам кажем да зрачите већ, а тек треба да третман, да одете на третман, за који ћете заблистати, али стварно сте некако срећни. Jeste li srećni nego prvi put kad sam bila kod vas? Da. Žičara, jeste li videli nekada samo preko telefona ili kako izgleda? Ja nikada nisam bila. Samo preko mobitela. Jesi to me raduje. Žičara iznad Sarajeva. Idemo u... kako da je objasnim? Zaradna daruha. Da, i onda ćemo vidjeti celo Sarajevo. Eto ja mičtaju posmatriti. Da, i ispunit ćemo još jednu želju. Ja sam se dogovorila juče sa ljudima iz muzeja, tako da ćemo da vidimo svetlosnu izložbu sutra. I ja se tome radujem, ja nikada to nisam videla. To je bila tvoja želja. Jesu. Da. Čovječe, sve želje su ovo se ispunila. Šta ćemo posle? El Medinu se neće ispuniti želja ili hoće da rađe još jednu ženu, ja mislim da mu ne treba. Ima ne treba. Ima dostatak. Jer zaslužuje masažu. Masaž daju, masaž. Masaž, jeste. Dobro, ništa, ajde, pričat ćemo i sa njim posle. A vi uživajte. Hvala. Hvala. Malo pre smo pričale sa vlasnicom salona i predložila je da Fatima i Milijana, ako hoće, da odu u solarijum. Ti zapravo nisi ni znala šta je solarijum, nisi nikada čula. Ne, sam nas kama vidjela. Stvarno, kako ti deluje sad ovako? Lijepo. Očekujete sunčanje? Jeste. Ništa, ti se pripremi. Znaš kako treba, sad sve su ti objasnili. I opusti se 3 minuta tamo da ne izgoriš i da malo dobiješ bojicu. Može. A? Ko zna šta vas te čeka? Možda će biti svega i svačega lepog. Ovo je možda uvod samo ono što će se desiti možda na leto ili... Može. Jesi bila nekada na moru? Nisi. Nisam nikad. Nikada. Ko zna šta se može da bude, vidite, toliko ste postali popularni, toliko ljudi žele da vam pomognu i da vam ulepšaju život. Pa kao, ajde da
te ja ne zadržavam više, uživaj. Važi. Važi. Jesi uzbuđena, ali još treba. Ovo jest. Znači samo legneš, ovdje staviš glavu i zatvoriš ovo. Aha. Kada legneš. Eto, to je to. Ajde, uživaj. Hvala. Jel Medin je završio sa masažom, jesi li spreman? Gotovo. E, obučen. Obučen. Ljudi, ovo je... Kako je bilo? Čekaj, jel te bolilo te tu rame, jel? Sad je ona sve uradila da me ništa ne boli. Ništa te ne boli više. Pokrećeš ruke, normalno sve. Znači, ljudi, uplaćivam javni kurs za masažu, sad da me masira. Znači, samo ubiju ti sekret. Ovo je nevjerovatno. Ili ćeš da uplatiš kurs ženama svojim? Ženama? Stvarno? Jel stvarno hoćeš to? Uvuču. A što ne bi ti upisao kurs pa da masiraš ti njih? A, ja znam njih masirati. Stvarno? One to znaju. A, znači i to dobijaju kod tebe? Znam njihove sve tačke, šta trebam izmasirati tu. E, meni ne nisam na to mislila. Mislila sam na masažu leđa. I ja sam mislio na leđa, ja. Opasem je ove, jel, Medin? Uživao si? Znači, ako me one ne budu masirale, treća žena će sigurno masirati ljudi. Čekaj, to je sad kao neka ucena. Mora me jedna masirati ovdje. Pa dobro, sigurno je da će pristati pre da te masiraju. Ne, perfektno. Nego da dovedeš treću ženu. Pa onda neku će masira. Jel si uspio nekako da si došao na korak do toga da ih ubediš da prihvate treću ženu? Pa svaki dan objeđiva. Svaki dan objeđiva. I neće. Pa sve nešto, ono, ajde kao složit ćemo se, pa za sad vremena, ma nema ništa od toga. Aha. Ali si ti uporan i dalje? Ja ću biti uporan dok sam živ. Čekaj, ne planiraš da odustaneš od te ideje? Neću nikada. A šta će ti kad imaš dve ovako divne žene već? Nema veze, nek imam i treću. Pa što onda, gdje je treća, onda će biti četvrta? Neće četvrta, dosta tri. A što baš tri? Pa eto, zato što četvrta, onaj, da ovi ne čekaju dugo sad. Znaš, ovako treća žena kad bude, onda će to biti ono svaku treću noć, jedna od njih je kod mene. Pa i ovako ti je svaku drugu noć? Dobro, ali da budu svaku treću, dovoljno. Nek malo odmori. Nikad neće nešto biti muškarca. El Medine, vidjet ćemo da li ćeš uspjeti u toj svojoj nameri. Ali ja mislim da je bolje i bezbolnije za njih dve da ti lijepo naučiš njih dve da masiraju i da... Tako će biti. Da, i da ne mora da dođe ta treća žena. Pa vjerovatno, Jana, šta ti kažeš na ovo sve? Hoćeš naučiti masirati ili da treća dođe? Ja naučim svemu. Ona će se naučiti svemu, znači samo da treća ne dolazi. Čekaj, pričala sam sa njima. Kako reaguju ljudi na ulici kada te vide, slikaju se sa tobom, jel ti kažu nešto? Pa kažu, sti onaj sad vi žene, još ja kačket obučem, spustim glavu, on meni... A, već si kao ona hollywoodska zvezda, kriješ se od fanova? Tako nešto. Što? Šta, nezgodno, mi nisam na to navikao. A, malo ti je neprijatno. Malo mi je neprijatno, ne želim da budem ko sam ko ja, znaš. Da. Želim da ostanem jedan medijin kač koji je bio i prije ovo. Koliko ti se sada promenio život kada vidiš koliko i tvoje žene uživaju? Toliko je se promijenio da nisam mogao ni zamisliti da će to tako biti. Znači, da sam zamišljio, ne bi mogao zamisliti ovako. Jel znaš gdje je Fatima sada? Ne znam. Na solariumu. Ljudi spavljuće i kušti tako. Neće, tri minuta će biti tamo malo da dobije ten. Sašte Fatime kad izađe. A? On izađe crkinju. Mlada dama da pređe da... Neće. Radioš li zbog njih, radioš li zbog sebe? Meni je glavno da su one sretne, jer one kad su sretne i ja sam srećan. Ajde, sad će i... Mislim, će sada Jana na tretman lica, tako? Da. Ajmo, ništa, ti sada se opusti malo to. Ramena, sve je to u redu, bol je otklonjen. Ajdemo, daj. Fatima, kako je bilo? Stvarno? Čekaj, si li se nekada sunčala kada je leto, pa izađeš ispred kuće? Nisam. Čak i to nisi se... Samo krompir i gahe. Eto, sunča. Znači, nema uopšte prostora, niti mesta za... Nema. Za neko uživanje ili udovoljavanje sebe. Hoćeš li doći još koji put na sve? Pa, voljelo. A, jel da? Sada može i ona. Divno, sada ti je onako toplo. Yes. Bila si 3 minute na Bahamima. Ja. Divno. A ništa, čekamo sada da vidimo kako će biti na tretmanu lica, dobit ćete i poklončiće, tako da ćete moći da se maskate. Pa ćemo da vidimo od posle i da se prošetamo kroz Sarajevo. Tako da se ja radujem ovom danu i narednim danima sa vama. A znam da to i svi oni koji nas gledaju jedno čekaju.
Ništa, kad te vidimo tako lice. Šta ti ne dodo, ideš, super si, šta ti vali? Eto živi, imam sve dresi sada. Ne, ništa, idemo, radimo. Jesi dobro, ja inače to kad radiš, nemam. Ona farba oči. Čekaj, ja snimamo. Dalje li vi snimate? Krenuo je tretman. Kako koža ima, Jana? Predobro. To je u stvari najviše genetika, je li tako? Jana, kakav je osjećaj? Lijepo. Uživaj. Vidiš, dobila si kompliment. Ja mislim da je najveći kompliment za ženu kada je kozmetičarka kaže da ima fantastičnu kožu. Tako je. Hvala. Hvala. Uživaj. Neću te više smarati. Čekaj, što sada radimo enzimski peeling? Da bi sam uvod. Radimo čišćenje lica, znači skidanje nečistoća koje se nalazi na koži. Kako se osjećaš, Fatima? Lijep. Ugodno? Mhm. Malo mi fali da zaspiš. Nemoj zaspati. Čekaj, ti još jedna na žene. E, ali čekajte, nije to sve. Čekajte, ovo je moje. Imam jedno iznenađenje još za vas. Rekla sam vam, idete na žičaru, sada da uživate vas troje. Moram da zagrliš obe žene, jel se neko plaši visine? A? Jel se plaši neko visine, ne? Plaši se one obje visine. Imaćete, kad krenu da se ljube, ne znam ko će koga pre da poljubi. Drži ih za ruke. Ne moraš sada neko da odete na žičaru. Imaćete, to je sigurno jedan od najromantičnijih momenata. A ja imam još jedno iznenađenje za vas. Od našeg direktora Saše Mirkovića, koji brine o vama, koji misli na vas i na vašu decu i koji je više puta pokazao, pa evo i samim ovim što snimamo sve ove emisije, što snimamo ove reality sa vama, koliko želi da vi živite lep život i još lepši život nego što ste živjeli, ali ne misli samo na vas, nego misli na vašu decu. I pošto Saša najviše na decu misli, divan je. I sam je divan otac, i vi ste pričali koliko vodite računa o tome i kako pratite djecu u školu. Ja ću vam sada dati od Saše Mirkovića koverat da kupite djeci poklone za novu godinu. Ja sam ostao zatečen. Ovim putem želim da se zahvalim direktoru Saši Mirkoviću. To je jedan čovjek velikog srca, ljudi. Upoznao sam ga prije neki mjesec dana i tad sam vidio da je jedan veliki gospodin. Saša Mirkoviću, puno pozdrava za vas, hvala vam puno što nas gotivite, jer ja nemam druge riječi. Hvala vam od srca. Veliko hvala vam. Pa Fatima će da se rasplače. Evo je dođi. O, vidiš kako je sve super, na sve mislimo. To je Saša na sve misli. Pozdrav ljudi, pozdrav žene, pozdrav curce, pozdrav dječaci, stari i mladi. Mi se vraćamo prema Sarajevu. Sad ćemo imati malo svoje privatnosti. To je bilo to za danas. Što se tiče ovog današnjeg dana, bila je perfekcija, rekao sam već. Jer treba malo otići u hotel da se odmori. Pa ćemo sutra nastaviti još jače, još bolje, sa još boljim videima. Sutra ide, znači, frizure. Manikiri, pedikiri, tako to, hoću ja radit nokte sebi. Konješno. Hoću. Konješno. A ja, mogu? Ma, ja. Hoću se farbat ja, kosa tu, pramenove. Minđuša ovo, ništa.
sve može. Viš, dovedeš u Sarajevo, Jarane, sve može. Toliko od nas, znači, hvala vam puno ljudi moji, meni je danas ovaj dan prelijep dan, znači, koji će pamet za čitav svoj život, jer kad ja vidim njih dvije da su sretne, onda sam i ja sretan. Mnogo vas volimo i ljubimo, ide veliki pozdrav za vas.